Ja sam Nikola Kovačev, učenik tehničke škole za dizajn kože, smjer tehničar dizajna proizvoda od kože. Bio sam na republičkom takmičenju iz konstrukcije i modelovanja gornjih delova obuće. Osvojio sam prvo mesto. U pitanju je predmet konstrukcije i modelovanje obuće. Radi se o predmetu u kome je jako bitno kako radimo model, u kome određujemo veličinu modela, preciznost je najbitnija i odlučujuća je bila i na ovom takmičenju. Bilo je organizovano tako što smo imali 4 zadatka, od kojih su 2 zadatka bila iz šablona koji su nam dali, da nacrtamo skice, i iz 2 skice koje su nam dali uz dodati tekst, tačnije kao neka tehnička skica, da pretvorimo u šablone. U početku, kako je sve počelo, malo sam se i nervirao, ali možda je to donelo neku kao tenziju, ali se vremenom, kako smo radili, razmišljali, lagano je to sve prelazilo u, više ono, lagano, razmišljaj, budi precizan, a ne žuri. Iskreno da vam kažem, nismo se mnogo pripremali. Imali smo jako malo vremena zbog i grčke prakse u Grčkoj na kojoj smo bili. Zbog radova nekih modela koji su se realizovali od ideje do realizacije. Nismo imali prilike da provodimo vreme u srpskim fabrikama, ali, na primjer, poređenje škole i fabrika u kojima smo provodili vreme u Grčkoj, dosta siromašnije što se tiče mašina i prostora samog, je škola u odnosu na te fabrike. Videli smo rad, kao ručni rad u fabrikama gde se većim delom radi ručno i u fabrikama u kojima se većim delom radi fabrički, mašinski. Dva različita sveta, isto kao i poređenje škole i fabrike, fabrika u kojima smo bili. U školskim uslovima je to drugačije nego kada radite, na primjer, na poslu nekom privatno gde se samo obuća smenjuje, da tako kažem. Najbitnije je da u školi uz pomoć profesora ide malo sporije, jer normalno konsultacije s profesorima, onda uklapanje boja, pošto naravno ne možemo da nađemo po neki put i istu kožu kao što je na skici, pa mora da se kombinuje neka druga boja, ali u suštini treba nekih nedelju dana za jedan par. Ovde su neki moji radovi za najkreaciju, konkurs najkreacija, koji je bio ove godine. Ja sam uradio 2 modela, ono što sam rekao, od ideje do realizacije, i to, jako sam zadovoljan time pošto smo uspeli da realizujemo moje ideje i video sam da je to realno, moguće da se uradi. Bitno je da nemaju prvo tremu, drugo da razmišljaju o tome šta rade, da vežbaju, ne moraju toliko da vežbaju, ali bitno je da to što rade razumeju. To je najbitnije, ja mislim. I možda da preciznost bude na vrhunskom nivou.